Od kojih stručnjaka je bolje steći znanje, u Americi ili Izraelu? Pa zavisi za šta. U Americi je veći izbor raznih naučnih disciplina, ali kada je u pitanju znanje o Bibliji, onda je bolje u Izraelu. Izrael je u samom slučaju najbolja destinacija za učenje. Jel ti kad znaš Bibliju, ti si onda doktor za sve discipline. Znači, kad znaš Bibliju, još kad znaš Bibliju na originalu, na hebrejskom, ti onda znaš kako ovaj svet funkcioniš. Ti onda znaš kako sistem funkcioniš. Ti onda, mislim, to ti je najjači temelj. I onda ti, kad imaš dobar temelj, ti posle možeš kojim god poslom da se baviš, jer imaš dobar temelj, to je kao kad staviš, kad imaš dobru zemlju. Kad imaš dobru zemlju, ti kad baciš dobro seme, to izraste. Ti kad baciš dobro seme na lošu zemlju, on neće da isklije. Tako da je Izrael je za učenje teologije najbolja. Imaš ti i u Americi, ali Izrael je po meni najbolja destinacija za učenje. Zavisi šta hoće čovjek da uči. Ako hoće da uči, mislim, zavisi šta čovjek hoće da uči. Ako hoće da uči autoelektriku ili neke druge stvari, nema potrebe da ide u Ameriku. Ako hoće da uči hebrejski jezik, može da uči i u Srbiji, samo ovde nema puno ljudi od kojih bi mogao da uči. Može da nauči taj online kurs hebrejskog jezika. Zavisi čime čovjek hoće se bavi, ali nema u Americi šta sa čovjek nauči. Prirodna medicina je, mislim, mi smo posle, mislim, prirodnu medicinu može da uči u Srbiji. Znači, sve najbolje knjige su objavljene u Srbiji, nema potrebe u Ameriku. Iz kreacionizma isto, sve. Mislim da, neću da kažem da smo popili sva znanja iz Amerike, ali sve najvažnije stvari su pokupljene iz Amerike za pametnog čoveka. Kreacionizam, prirodna medicina, teologija, te naučne knjige, sve to ima na našem sajtu Creation Six Days, zakonizdalja.com, ko hoće da uči, besplatno ima. A otići u Izrael je jako dobro. Tamo si okružen sa ljudima od kojih možeš puno naučiš vezano za hebrejski jezik. Da razumeš kako ceo sistem funkcioniše ovako, ali ti trebaš da preuzmeš odgovornost i da misliš svojom glavom, ne da slušaš šta drugi kažu, nego imaš dobar temelj i onda od ovih skineš ovo, od ovih malo ovo, od ovih ovo, a ne da ti sad budeš sledbenik nekog kulta ili neke naučne discipline, kako su to neki drugi. Pa ti u Izraelu imaš, mislim, zvanična nauka u Izraelu ateistička. Ti imaš u Izraelu sumporne loptice kod mrtvog mora i razumeš, to nijedan izraelski arheolog neće dobiti. Dokaze za Sodom i Gomor. To se ne uklapa u evolucionizam. Tako da i zvanična nauka i u Izraelu pokušava da pomiri i Bibliju i evolucionizam.